Pozdrav ljudi, evo me ja i sam izašla, da im samo koliko je stepeni. Napolju je 25 stepeni, prijatno je, konačno, znači nešto se opet oblači. Kao da će kiša, ali nemam pojma. Inače, kamen je jutros bio vredan, znači ovde je sve pokosio, vidite koliko. Sad smo ovu travu ostavili da bi mogli za kokošinjac tamo da stavimo kokama, znači da se osuši tu par dana, da možemo sve to kokama da stavimo u kokošinjac. Vidite koliko ima trave. Znači to će njima da se lepo naprave gnezda, znači da one imaju gnezda, ima trave dosta, vidite koliko je sve sredio. To sad nije pokupljeno, ali tako je. Ali je sa ovom kosom lepo to sve pokosio. Evo do dole vidite koja je razlika. I onda kad pokupimo to, pa ću ja da pređem još jednom trimerom. Ova sitnija trava što je ostala. A ovo tamo veliko je ostalo, nije mogo to. Joj, ovo se razgranalo sve. Razgranalo se što šta. Da vidimo Neven, ostavio je Neven, vidi, on sve pazi. Evo ga Neven ovde. Tako da to je to sređeno. Znači da se trava osuši pa ćemo sa grabuljem da pokupimo. Ajde idem tamo da vidim šta je uradio. Rekao mi je da je čupao oko kupusa. Nije morao, ali dobro. O, pa sad se kupus vidi, vidite kako sredio. Samo da dođem do tamo. Jao, vidite kupusić. Evo, počupo je sve oko kupusa. Sad vidite kupusić u kom je stanju. Znači, koliko imamo kupusa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 kupusa. A ovaj jedan nije preživeo, to je onaj kod bokvice. Nije preživeo. Evo šta su ga pojele bube, evo smrdi bube, pogledajte. Smrdi bube isto jedu kupus. Evo ovde malo da počupam i ovo što je ostalo, tu je neki listić. Komarci i po ovom suncu komarci napadaju neverovatno. Znači, neverovatno. A šta je ovo u kupusu? Neke bubice. Pogledajte ovo. Neke bubice su unutra. Šta da se radi? Nemam pepela, sve mi je loknica. Kad sam je čuvala, prosula pepeo. Ali šta da se radi? A ovde, da vidimo kako je danas paradajzić. Paradajzić nikad bolje. On je u svojoj priči. Ali evo, smrdi bube na paradajzu. Eto, otpade jedan. Otpade jedan. Pogledajte ih ovde. Pogledajte ih ovde. Znači, bešte smrdi bube. Bešte one. Ćapaju u paradajz. Evo i ovde jedna. Vidite kako je lepo. Šta da im radim? Šta da im radim? To su smrdi bubeštije. Kinezi nam doneli smrdi bube i nema šta. Evo ga suncokretić. Sad kako se ono krenuo. Vidite kako je lep. Počeo je da cveta. Ajde da prođem nekako s ove strane. Da ga snimim. Da vidite s ove strane. Suncokretić. Ovaj se još nije otvorio. Ali to je beli gigant. Vidjet ćemo koliko će da poraste. Vidjet ću večeras da uzmem da izručim jednu dve flaše da ga zalijem. Jel suši se, trebam u vode, ništa od ove kiše nije bilo, ali toliko je greota da mi propadne. Toliko je lep. Znači da ne znam šta da kažem. Ja volim suncokret, obožavam. Tako da eto. Ajde da sednem malo da popričamo. Ja sam sinoć u live-u pitala za donacije. Znam da mnogi od vas koji gledaju video dnevni ne gledate live. Ali evo, znači, ovaj mesec prošli nisam tražila donacije. Uspela sam da se snađem, znači sve je bilo okej. Sada trenutno opet smo u istoj situaciji. Znači,
podigla sam novac od YouTube-a, platila račune, kupila hranu prvo za životinje i meni je platila račune, kupila lekove, sve, znači, bila je manja zarada. Što se tiče onih izvršitelja, to je rešeno, nema ih više. Tako da sledeći mesec ću dobiti normalno, ali mnogo manja zarada. Šta se dešava na YouTube-u, mnogi ljudi koriste onaj ad bloker. Ja imam preglede i sve, ali zarada je manja, tako da vas molim da isključite ad blok, pogledajte reklame, jer ja tako, komarci me jedu, jer ja tako zarađujem, a YouTube je inače uveo da ko ima taj ad bloker da ga YouTube blokira, ali tako nešto je bilo, ja mislim da je bilo u novinama da su to rekli, nemam pojma, ali očigledno da je tu problem, znači meni bi bila super zarada, ja imam dosta pregleda, ali jednostavno zarada nije tolika, znači molim vas gledajte reklame, a svi vi koji želite da nam pomognete, znači potrebna nam je pomoć za ovaj mesec, potrebne su nam donacije da bi preživjeli dalje, znači treba preživjeti do 25. Znači, ko može da nam pošalje nešto, znači imate ispod svakog videa u opisu, dole ispod videa, znači preko Western Uniona, Manigra Marije ili preko Postneta za vas iz Srbije, a takođe iz Bosne, iz Crne Gore, iz Hrvatske možete putem pošte, znači ima onaj novčani transfer putem pošte, da nam pošaljete novac da preživimo za dalje. Znači, videli ste šta sam sve uzela. Drugarica mi još nije donela, verovatno nema vremena, džak hrane iz prodavnice, iz onog pet shopa što sam snimala kod one žene. Treba da donese to, mada ja imam od onog prošlog džaka, ostalo mi je za još 5-6 dana. Ja se nadam da će stići da mi donese pre nego što nestane. Mislim, snimit ću kad stigne. Ko može, znači, da nam pomogne da izdržimo dalje, jer ovaj mesec smo bez ičega. Što se tiče Kamenog, eto, mnogo ljudi kažu da ja njemu kupujem pivo i sve to. Ja sam ostala pri svom, znači, da od mene može da dobije 4 piva. Znači, to je, ja mislim da je to okej, ali on sad zadnjih ovih dana što je bio kod mene, nisam mu kupovala pivo ja, nego su ga častili tamo u prodavnici, on je već upoznao ljude, evo, dobio je kosu pa je pokosio, dobio je bicikl, treba samo da odnese pumpu, da napumpa gume pa će da dođe biciklom, snimit ćemo to kad donese bicikl, dobio je od nekog čoveka bicikl, upoznao je tamo ljude, svi ga vole, on voli tamo da ode sedne, kaže on meni uvek, kaže idem na pivu i ode sedne tamo kod prodavnice, oni ga iščašćavaju. Znači, Kamenog stvarno jako ljudi vole. Tako da, što se toga tiče, da ja podržavam to njegovo napijanje, ne napija se, evo, bio je dobar od kako je došao, ja ne podržavam napijanje, njemu je dovoljno 4, 5, 6 piva da popije i to ga tamo iščašćavaju, dođe kući i miran je, i juče je doneo 4 piva pa je pio, ono, kad smo imali live sinoć, popio je 2 piva, jutro si popio 2, mislim, ne brojim u ono, ali da kažem da nisam ja ta koja daje na pivo, znači, jel mnogi ljudi kažu kao, a on se opio ovo, ono, znači, kad imam, daću mu, ali, ono, ima mnogi ljudi koji hoće Kamenog da časte pivom, znači, ima ljudi koji svoju donaciju, pošto vole Kamenog, njemu na mene. Znači, meni se jedna gospođa javila, rekla je da će poslati donaciju i rekla da $50 ide za pivo za Kamenom. To ću ja njemu naravno dati. Znači, i ovi koji šalju, znači, donacije za Kamenog, javite se slobodno, znači imate moj broj telefona ispod, javite se slobodno ko šalje za Kamenog, ja ću to njemu naravno dati, znači, ono, što se toga tiče. Tako da, meni je potrebno da kupim hranu, znači hrana isključivo, jer sam ja sad za mačke i koke sve obezbedila, ali treba za hranu.
i da preživim ovaj mesec. I rekla sam u live-u, znači ono što imam zaostala struja, stigla mi je opomena, 13.000 dinara treba da platim, znači ja ne mogu to odjednom da platim, makar kad bi mogli neko da mi pošalje da platim 5-6.000 struju, da mi ne isključe, jer su mi rekli da je rok 30 dana. Tako da, da vas molim da nam pomognete da i ovaj mesec preživimo. Znači, evo vidite, dešava se nešto, pomerili smo se sa mesta, radovi su u toku. Ili ja imam više volje kad je neko tu sa mnom i kad mi pomaže, znači Kameni stvarno hoće da pomogne, ali eto, dešava mu se, znači on je takav čovek, kao i svaki čovek upadne u neku svoju depresiju, krizu. Mislim, ja sam na terapiji, ja pijem svoje lekove i sve to, ja se dobro držim uprkos svemu, uprkos napadima, uprkos provokacijama, uprkos, stvarno imam mnogo problema što se tiče tih ljudi koji me napadaju, nazivaju me raznim stvarima i sve tako. Ali vi koji me pratite, koji me znate, koji se čujete stalno sa mnom, znate kakva sam ja i sve. I hvala vam na velikoj podršci, hvala vam što ste tu za mene. Eto, i ko može da pomogne, mnogo bi nam značilo. Tako da, eto, to sam htjela da kažem. Ljubim vas puno. Inače, pojeli su me komarci dok sedim ovde. Znači, opet, ja cele nedelje ne mogu da izdržim. Tresu mi se ruke, jer me ispecaju skroz i onda to svrbi ceo dan. Nisam stigla da kupim kremu kad sam bila u Grodskoj, nešto protiv ujeda komaraca, da mogu da se namažem, znači stvarno su kao pirane, ono koliko ih ima ovde se ne zaprašuju komarci, jer ovo nije grad, nije kao u Beogradu, a ovde ih ima petoduplo više, znači ovde je Dunav blizu i sve i... Znači, mora da se živi sa tim, šta da se radi, ono. Bežim ja unutra. Tako da, eto, htjela sam to da vam kažem, ko može da nam pomogne, jako puno bi nam značilo. Svako može neku sitnu donaciju da odvoji, pa nakupit će se. Tako da, ljubim vas i hvala vam puno na svemu, hvala vam na podršci i vidimo se večeras u live-u. Pozdrav, vum!